protiv drugih ljudi nemam stvarno ništa. Jer svako gleda sa svog stanovišta ostatak stanovništva. Nije nam stvarnost ista, možda je slična. Jer svako uđe u priču iz koje traži izlaz, izlaz. Često je nekima ventil da unutar iz polja učine ekvivalentnim. Ljudi funkcionišu bez preteranih ambicija, vadeći uspomene iz mentalnih magazina. Prestala je tradicija koju je imala škola, sad je samo bitno koja ima škola i tradicija na relaciji učitelj učenik. Kad ti grafiti pišu novi ulični udžbenik, ključevi za izlaz i svetlu perspektivu zahtevaju da napustiš neke ljude i sredinu. Izlaz je jedini izlaz, oaza iza visokih dina, vrelina iznad fitilja. Život pažljivo listam, ne propuštam ni jedno slovo. Svi mi tražimo izlaz, ali svaki izlaz je ulaz u novo. Ne gledam u život iza, jer retrovizor mi je zamagljen. I kada pronađem izlaz, tog trenutka idem napolje. Is there any way out?